Pozivam predsednika Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, da nam se obrati. Predsedniče, izvolite. Ceci clôture cette cérémonie d'échange d'accords bilatéraux. J'invite maintenant monsieur Aleksandar Vučić, le président de la République de Serbie, pour s'adresser à vous. Poštovani predsedniče Francuske Republike, dragi Emanuel, dobrodošli još jedan put u Srbiju i veoma sam srećan što imam priliku da vas ugostim u Beogradu, a posebnu zahvalnost vam dugujem na tome što ste kao jedan od retkih predsednika i premijera izrazili spremnost i želju da posetite i neki drugi grad osim Beograda i zbog toga sa naročitim zadovoljstvom naglašavam vašu i našu zajedničku sutrašnju posetu Novom Sadu i razgovore koje ćemo imati i u Šnajderu i u Matici Srpskoj. Mnogo vam hvala što ste došli u Srbiju i time još jedan put pokazali poštovanje prema građanima ove zemlje, prema građanima Srbije, prema srpskom narodu. Mi u Srbiji to umemo da cenimo, umemo da poštujemo. Takođe želim da obavestim sve prisutne novinare da smo imali duge razgovore, da ćemo ih nastaviti večeras, verovatno do kasno u noć. Imaćemo ih i sutra o svim važnim strateškim pitanjima kako bilateralne saradnje, tako našeg puta ka Evropskoj uniji, ali rekao bih i strateških odnosa u svetu i Evropi u celini. Zahvalio sam predsedniku Makronu na podršci koju je Francuska pružala i za koju sam uveren da će pružati na evropskom putu naše zemlje, ali sam zahvalan i zbog sve većeg nivova investicija u našu zemlju, zbog sve bliže saradnje koje imamo u različitim sferama društvenog života. I iz ovih 11 sporazuma potpisanih večeras mogli ste da vidite kako kroz sve sfere društvenog života se provlači naša saradnja i ona je danas analizirana kroz namensku industriju, dakle vojno-tehničku saradnju, kroz veštačku inteligenciju, IT sektor, inovacije, start-upove, nuklearnu energiju, kritičnu sirovinu, autoindustriju, aeronautiku, leteće automobile, poljoprivredu, prečistače otpadnih voda, izgradnje i upravljanje postrojenjima, obrazovanje i francuski jezik u školama, saradnja univerziteta. Videli ste i zdravstvo i onkologiju. Na kraju obavezujemo se da ćemo izgraditi veliku onkološku bolnicu ili institut za onkologiju, kako god da to nazivamo, što će vredeti stotine miliona evra, biti od najvećeg značaja za naše građane u borbi protiv kancera. Ono što je za nas od izuzetnog značaja, to je da kažem nešto o potpisanim dokumentima i vrlo ću kratko, jer mi ćemo imati priliku da sutra vidimo i deo francuskih investicija i u aerodrom Beograd. Mi obično ne govorimo mnogo, zato što tek kad se završi, onda se setimo ko je radio. Dužni smo zahvalnost francuskim kompanijama na tome što učestvuju u pripremi i u izgradnji metroa u Beogradu. I pošto mi ne umemo da upravljamo metrom, znate, mi do danas nemamo ni jedan metro u Srbiji, a imat ćemo ga 2028. godine, takođe francuska kompanija RATP će nam pomagati u upravljanju celim sistemom. Dakle, i to su za nas neke od ključnih stvari i veoma važne stvari. O deponiji u Vinči, o potencijalnoj saradnji u okviru razvoja nuklearnih programa za koji sam ja molio predsednika Makrona, jer Srbija za 10 godina, to moraju svi da razumeju, neće imati dovoljno električne energije ukoliko ne bude koristila nuklearnu energiju, a ono što zna i sad vidim da u to ulaze od Švedske, Finske, Poljske, mnogih zemalja Evropske unije i uče se na francuskom primjeru, jer Francuska 70% svoje energije ima kroz nuklearne reaktore, nuklearne programe. To je uzgred da znaju svi ljudi na čemu je insistirao i predsednik Macron, reči o čistoj energiji. Reči o čistoj energiji, to je za nas jedini način da obezbedimo dovoljne energije. Uzgred, da vam kažem, mi smo danas dobili podatke po kojima imamo veoma dobru stopu rasta i naša
prerađivačka industrija posebno dobro raste i svi sektori nam rastu osim energetike. I mi ne možemo to da rešimo jednostavno i morat ćemo da ulažemo mnogo više i morat ćemo da se borimo mnogo više u budućnosti i zato ćemo tražiti podršku i Emanuela lično i francuske vlade da to uradimo na najčistiji i na najbezbedniji mogući način i da osiguramo budućnost za našu zemlju, jer dolazak veštačke inteligencije, električnih automobila, to zahteva od nas. Za nas je velika vest kupovina Rafala i vidjet ćete, mi ćemo biti sasvim otvoreni prema vama. Ugovor je potpisan sa kompletnim pomoćnim logističkim paketom, dakle od rezervnih motora do svega drugog. Ukupna vrednost ugovora je 2,7 milijardi, 12 potpuno novih aviona bit će u vlasništvu Republike Srbije. To je za nas ogromna vest, to će doprineti značajnom povećanju operativnih sposobnosti naše armije, potpuno drugačiji pristup i mi smo srećni što postajemo deo Rafal kluba i hvala predsedniku Francuske što je doneo takvu odluku, što nam je omogućio da kupimo nove Rafale i verujem da je ovo, iako nije bilo lako, mi smo i danas sa Erikom od 12 do 2 pregovarali poslednje delove i pasuse ugovora. Ne zna se ko je teži, Erik ili Siniša. Ali nekako sam ja to i Manuel danas uspeo da pomirim interese i srećan sam što smo ovo mogli večeras da potpišemo i verujem u dobru saradnju i naših armija u budućnosti. A ovo je nešto što je na komercijalnom nivou dobro urađeno i želim da vam kažem da ćemo u 2024. i 2025. mi uplatiti po, unapred, da vam kažem, po 15% iz budžeta, dakle našeg novca, po 421 milion evra, samo da to imate u vidu. Pri tome nećemo povećati udeo javnog duga u bruto domaćem proizvodu Srbije. Potpuno kontrolišemo deficit i ni na koji način nećemo ugroziti javne finansije Srbije. To dovoljno govori u koliko dobrom stanju se nalazimo. I poslednja vest, Srbije danas u drugom kvartalu na najnižem nivou nezaposlenosti u svojoj istoriji, na 8,2%, nikada to nismo imali i želim da iskoristim priliku da to čestitam građanima Srbije. Mi smo sa predsednikom Makronom razgovarali o svim važnim političkim pitanjima. Govorili smo i o miru u Evropi. Mene nije sramota, za razliku od većine drugih ljudi, da otvoreno i iskreno govorim sa predsednikom Makronom. I on je jedan od ljudi koji je u stanju da čuje i drugačije mišljenje i koji želi da čuje mišljenje svojih sagovornika. Ja mislim da nam je važno da do mira dođemo što pre, iako znam da je reč mir gotovo zabranjena u mnogim zemljama danas u svetu. Ja sam tu govorio o poziciji Srbije. Takođe sam izrazio želju da situacija u regionu ovde kod nas, Zapadnog Balkana, bude potpuno stabilna, da bude potpuno sigurna i verujem da ćemo i po tom pitanju imati značajnu i veliku podršku Francuske. Što se tiče EXPA i 2027. u Srbiji, mi smo razgovarali, imat ćemo veliku podršku Francuske, kao što ste videli, i od njihovih finansijskih institucija, i od Razvojne banke Francuske, AFD, i na sve načine, i oko razvoja veštačke inteligenciju u našoj zemlji i oko razvoja kompletnog IT sektora. Nama je IT sektor prošle godine izvoz u okviru IT sektora preko 3,44 milijarde evra. Dakle, to je 10 i 12 puta više nego pre samo nekoliko godina. Prosto u tome jesmo uspešni, ali tu imamo i francuske i mnoge druge kompanije koje nam po tom pitanju pomažu, između ostalih i Schneider, i hvala na tome. Govorili smo o autoindustriji, govorili smo i o Ja sam zamolio predsednika Makrona, pošto oni imaju jednu od najboljih fabrika baterija, da razgovara sa njima, da nam pomogne, da privučemo još investitora. Dakle, i govorili smo i o francuskom jeziku. Mi ćemo svakako napraviti posebne programe i o tome smo razgovarali. Ja sam obavestio predsednika Makrona i sa ambasadorom Košarom
ali i sa drugim ljudima iz francuske administracije i pod pokroviteljstvom predsednika Makrona, da francuski jezik bude mnogo, mnogo prisutniji u srpskim školama, u srpskom obrazovnom edukativnom sistemu. Dakle, od osnovne škole do univerziteta, Srbija želi da bude punopravni član frankofonske grupe, dakle, i nastavit ćemo da vredno i detaljno radimo na svim tim pitanjima. Za nas je, poštovani gospodine predsedniče, vaša poseta od izuzetnog značaja. Mi se sećamo vaše istorijske posete 2019. godine i govora koji ste održali na srpskom jeziku i tada ste, rekao bih, dirnuli u emocije srpskog naroda. Mi, Srbi, smo sa Francuzima bili i ostali tradicionalni prijatelji, tako vas doživljavamo i vašu ulogu, gospodine predsedniče, zbog toga što ste uvek pokazivali poštovanje prema našem narodu i prema našim građanima, izuzetno cenimo. Mi nismo uvek lak sagovornik, ne govorim uvek na ovakav način sa onima koji dođu u Beograd, ja sam poznat kao težak čovek, što dobro znate, naravno, ali ja želim da vam odam priznanje i da vam se još jedan put zahvalim za tu vrstu poštovanja koju uvek iskazujete prema našoj zemlji. Naša trgovinska razmena raste, verujem da može da bude još mnogo veća od te 2 milijarde i da možemo još mnogo toga da uradimo i mislim da ćemo u tome uspeti. I hvala vam za podršku, hvala vam za pomoć, a mi ćemo dati sve od sebe da čuvajući mir i stabilnost, ali i govoreći slobodno, uvek budemo od pomoći i vama i svima drugima koji žele mir ne samo u ovom regionu, već i šire u Evropi. U svakom slučaju, mi ćemo nastaviti naše razgovore. Ja verujem u francusko-srpsko prijateljstvo i verujem u te rezultate koje smo do sada postigli. Naša saradnja je neuporedivo uspešnija nego 10 ili 15 godina unazad. I još jedan put hvala vama, predsedniče Makron, na tome što vi ste danas imali britanskog premijera u Parizu. Znam ja da je to za vas mnogo važnije, ali ste izdvojili i celo popodne i do, Bog zna, do kad u noć, vreme da razgovarate sa nama i sutra Novi Sad. Mi u Srbiji vam to nećemo zaboraviti i beskrajno vam hvala na tome. Još jedan put dobrodošli i osjećajte se u Srbiji kao kod svoje kuće. Hvala, predsjedniče. Hvala, predsjedniče. Molim predsjednika Francuske Republike, gospodina Emanuela Makrona, da nam se obrati. Predsjedniče. Merci, monsieur le président, cher Alexander, monsieur le premier ministre. Veliko vam hvala, gospodine predsjedniče, dragi Aleksandre, gospodine premijeru. Mesdames, messieurs les parlementaires, madame l'ambassadrice, monsieur l'ambassadeur, mesdames et messieurs, gospodine ambasadore. Monsieur le président, merci pour vos mots et votre accueil chaleureux. Et c'est pour moi-même et ma délégation to je za mene i za moju delegaciju. Bonheur sincère de revenir. Mi smo zaista jako sretni što smo mogli da se vratimo. Ici, ovde. Parmi vous, après la première visite de l'été 2019, nakon prethodne posete u letu 2019. godine, koju ste vi sami pomenuli i koju mi je ostalo u dirljivoj uspomeni. A renouveler le message d'amitié entre la Serbie et la France et affirmer de manière la plus forte possible que la place de notre pays i izjavim da je vašoj zemlji mesto u našoj Evropi i Evropskoj uniji. U poslednjih 5 godina puno toga je napredovalo, puno toga se promenilo, ponekad i uprkos nama, na međunarodnoj sceni. U poslednjih 5 godina naši međunarodni odnosi i partnerstvo doživjeli su novi uzlet. Ojačala su naša ekonomska saradnja, francuska preduzeća, dugoročno su se angažovali na infrastrukturnim projektima, kao što su Beogradski metro, modernizacija aerodroma Nikola Tesla, i markovamo demain l'achèvement réussi des travaux, la modernisation du réseau électrique, le traitement des déchets ou la coopération en matière de santé. Les missions d'entreprise se sont multipliées dans les deux sens, avec un succès croissant. J'en veux d'ailleurs pour preuve les derniers échanges à Belgrade en juin dernier et à Paris au début du en marge des Jeux olympiques et paralympiques. Et l'Agence française de développement engagée en Serbie depuis 2019
koje je prisutno u Srbiji od 2019. godine, izdvojile et prévoit de continuer à développer encore ses activités. Les pairs techniques sont déployés dans le soutien aux réformes, à la transition écologique et énergétique, entre autres, et les accords d'aujourd'hui sont extrêmement importants et innovants. Les échanges culturels et intellectuels ont également repris parfois et se sont démultipliés. La France était l'invitée d'honneur il y a quelques mois du Salon du Livre de Belgrade, et demain, vous l'avez évoqué, j'aurai le plaisir et l'honneur de visiter l'une de vos grandes institutions culturelles nationales à Novi Sad. Alors, évidemment, vous voyez, tout cela progresse. Et comment ne pas évoquer aussi les Jeux olympiques et au lendemain de l'ouverture des Jeux paralympiques de Paris, tout ce que nos liens doivent au sport et aux sportifs qui nous rapprochent, à commencer par Novak Djokovic. Les athlètes de nos deux pays se sont particulièrement distingués et je tiens de nouveau à les féliciter. Je crois que dans les images fortes des Jeux de cet été, imali smo divnih sportif, slika ovog leta sa olimpijskih igara. Vizimate vašeg heroja, koga ste vi ovde slavili, kada se vratio u Srbiju, mi smo ga isto takođe slavili u Francuskoj. On je postigao neverovatan uspeh. Si je revijem aussi en Srbiji, c'est pour voir comment nous pouvons continuer à cheminer ensemble dans un contexte international et européen profondément bouleversé. Car depuis 5 ans, on a vu beaucoup de choses se passer, les tensions se sont accrues. Et vous l'avez rappelé, la guerre est revenue sous une autre forme sur le sol européen avec l'agression russe en Ukraine. Alors face à ces questionnements, parfois à ces doutes, je veux dire ici ma conviction que l'Union européenne et ses États membres ont besoin dans ce contexte d'une Serbie forte et démocratique à leur côté et que la Serbie a besoin d'une Union européenne forte et souveraine pour défendre ses intérêts. La place de la Serbie est dans l'Union européenne. Et elle a un rôle important à jouer qui peut avoir valeur d'exemple et d'entraînement pour toute la région. Et nous sommes déterminés à continuer d'appuyer tous les efforts en matière de consolidation à cet égard, pour votre force économique, des réformes économiques, de l'amélioration de la vie au quotidien ainsi que de l'état de droit. Je souhaite pour ma part que les négociations d'adhésion puissent avancer et que les conditions soient rapidement réunies pour l'ouverture d'un nouveau bloc de chapitre. Et la France est également disponible pour continuer à prendre des initiatives dans le cadre de la communauté politique européenne, proposition que nous avons faite en 2022, à laquelle vous avez systématiquement participé et au sein de laquelle la voix de la Serbie est respectée et écoutée. Comme la France, la Serbie aspire à une indépendance et à une souveraineté que seule aujourd'hui une Union européenne dotée des moyens de son autonomie stratégique peut lui offrir. Et vous savez, c'est la philosophie, la doctrine et maintenant la ligne d'action que la France porte depuis 7 ans en Europe, qui depuis 2022 est assumée par tous les Européens, ce qu'on a appelé l'agenda de Versailles, qui est au cœur des boussoles stratégiques et de défense que nous avons définies et du mandat de la Commission actuelle. Cette autonomie stratégique, nous pouvons la consolider ensemble en renforçant notre sécurité. Elle n'est pas l'exclusive de l'Union européenne. Elle est aussi au sein de la communauté politique européenne et avec des pays qui ont vocation à rejoindre l'Union européenne. C'est pourquoi le choix des avions de chasse Rafale par la Serbie est à cet égard un choix clair, celui d'une alliance de long terme entre nos deux pays au sein d'une Europe plus forte et plus souveraine. U sklopu snažne, suverene Evropske unije. I taj izbor učestvuje u našoj autonomiji strateškoj. Gradimo našu odbranu i želimo da operativno budemo nezavisni. Mi to treba da nastavimo i u svim sektorima da radimo kako bismo bili što otporniji u međunarodnom okruženju koje je postalo sve neizvestnije. Imali smo pandemiju,
koja nas je sve pogodila. Imamo krize geopolitičke. Pandemija je bila samo pre 4 godine, to su mnogi zaboravili, ali zapravo videli da smo tu koliko smo krhki, koliko smo osetljivi. Upravo je zbog toga ovi sporazumi koji smo potpisali, imamo sporazum među vlada, naših i drugih 11 sporazuma nam omogućavaju zapravo da produbimo našu saradnju, da ojačamo naše veze i da poboljšamo naše kapacitete, da se suočimo sa velikim promenama kada govorimo o održivom rastu, o energetici, o infrastrukturama. Vi ste govorili o energetici, koliko je upravo to važno kako za vašu zemlju, tako i za ceo region. Je ici aussi mentionner évidemment la santé, ja ovde želim da pomenem i zdravstvo, centar za onkologiju, to je nešto jako važno za nas, ali imamo i start-up firme, imamo veštačku inteligenciju, video igre, imamo jako puno ovde firme koje su prisutne u našoj delegaciji, koje će pomoći svim tim našim vezama. Želim takođe da vam se zahvalim évidemment de la langue française et les choix que vous avez faits, en particulier en termes éducatifs, et votre volonté que nous soutenons d'être un partenaire plus proche de ces activités de la francophonie. À cet égard, notre rencontre demain à Novi Sad avec des jeunes acteurs français et serbes autour des enjeux cruciaux de l'intelligence artificielle est très importante à mes yeux, alors que la Serbie préside le partenariat mondial pour l'intelligence artificielle et que la France accueillera en février 2025 un sommet international consacré à ce thème. C'est vrai aussi dans les domaines des métaux stratégiques. Isto važi i za oblast metala od strateškog značaja, to smo potpisali memorandum d'entente entre nos deux pays. Sur ce sujet à propos duquel je mesure évidemment les passions qui parfois naravno vidim koliko su strasti tu. To je zaista jako važna tema za naš suverenitet, za našu energetsku tranziciju. I u Francuskoj takođe imamo važne projekte upravo u ovoj oblasti i zato je jako važno da vlade sarađuju kako bismo bili sigurni da svi ti projekti poštuju najbolje standarde po pitanju zaštite životne sredine. Mi ovde možemo da vam pomognemo, imamo iskustva, ali naravno sve te odluke su na Srbiji. Srbija je suverena da donese sobstvene odluke. Quelques mots enfin sur le dialogue avec le Kosovo. J'ai l'occasion de dire à de nombreuses reprises que la normalisation des relations entre Belgrade et Pristina était une dimension intégrante du processus de rapprochement avec l'Union européenne. Nous avons passé beaucoup d'heures à discuter dans beaucoup de capitales d'Europe. C'est une question qui ne sera pas résolue sans un compromis entre les parties et par conséquent sans le courage politique qui parvient. Je félicite à cet égard les autorités serbes pour les décisions qui ont été prises en fin d'année dernière pour commencer à mettre en œuvre l'accord d'Ohrid conclu l'année dernière. Nous avons eu l'occasion avec nos partenaires européens de marquer nos préoccupations à l'égard des récentes actions unilatérales du Kosovo qui ne constituent pas de bons signaux. Soyez en tout cas assurés que la France continuera à exercer une vigilance particulière sur les conditions de vie de la communauté serbe du Kosovo. Et nous sommes particulièrement attachés dans ce contexte posebno smo privrženi obrazovanju zajednica opština sa većinskim srpskim stanovništvom. Ali moja današnja poruka je pre svega poruka o odlučnosti i poverenja. Nastavit ćemo de la médiation européenne pour progresser dans la normalisation des relations entre la Serbie et le Kosovo, qui est aussi essentielle toute la région des Balkans occidentaux et améliorer avec vous, avec vos principaux partenaires de la région, l'intégration de celle-ci, la libre-circulation, une vie meilleure pour tous les habitants. Je voulais terminer ce propos en vous remerciant à nouveau pour les choix stratégiques qui sont faits aujourd'hui pour odlukama koje ste danas doneli, les engagements tenus. Na angažmanima koje ste preuzeli i koji se držite od septembra meseca, puno puta smo razgovarali poslednjih 5 godina, kada sam bio, puno smo razgovarali na raznim mestima, razgovarali smo, delili smo naše analize, ja sam puno naučio tako što sam vas slušao, ponekad često smo se slagali, a kada se nismo slagali, uvek smo poštovali jednoga druga, ali vi ste uvek radili ono što ste rekli da ćete raditi i to je ono nešto što ja zaista cenim. À mes yeux, en droite ligne de l'amitié qu'il y a entre nos deux pays. Ono što je prijateljstvo između naših dva naroda. To je prijateljstvo koje je nastalo
u borbi, u ratu, u borbi za našu Evropu i u važnim trenucima naši narodi su uvek bili jedni pored drugih. On se rapporte à une forme d'idéal, verovatno zato što i srpski i francuski narod imaju taj ideal romantizma, imaju hrabrost, znaju istoriju, istorija je važna za njih. I odluke koje su danas donete i razgovori koje ćemo dalje imati, mislim da je na skroman način upravo nastavljaju ovu slavnu prošlost i ovo naše prijateljstvo koje je zaista snažno, solidno. Ja sam danas i sutra ovde u Srbiji i baš sam iskreni prijatelj. Poštujem vas. Imamo određene angažmane i ja želim da nastavimo da pišemo nove stranice prijateljstva između dva naša naroda u trenutku kada je jako važno da imamo istorijske solidne prijatelje, a mi to imamo među nama. Hvala. Hvala predsjedniku Makronu. Zbog obaveza obe delegacije, nažalost, imamo vremena samo za po dva pitanja. Prvo pitanje ide televiziji TF1. Šela Bugriju, izvolite. Dobro večer, Sela Bulju za TF1. Što se tiče Rafala, gospodine predsjedniče, možete li da nam kažete koje ste garancije dobili od vaših partnera i da neće biti transfera tehnologije prema Rusiji i da Srbija neće vršiti pritisak na druge zemlje u regionu poput Kosova? A gospodine predsjedniče Vučiću, da li se Srbija odmiče od Moskve sa ovom kupovinom i pridružuje u Evropskoj, usklađuje sa Evropskoj politici. Izgleda da Pavel Durov, vlasnik Telegrama, je rekao da je došao u Francusku da bi vas sreo, da li je to tačno, i njegov zahtev za državljanstvo je bio odbijen. Šta je opravdalo takav potez, gospodine predsjedniče? Bien, je l'ai dit. Rekao sam, sporazum koji je danas potpisan je istorijski jako važan sporazum. Zašto? Ja sam to rekao tokom obraćanja, da mi verujemo u važno, koliko je važno mesto Srbije za bezbednost celog kontinenta evropskog. Evropska se pridružila klubu Rafala i to je jako važno da imamo strateškog partnera. I vidim toliko ljudi koji kažu Srbiji da zašto zameraju Srbiji što ima partnerstvo sa Rusijom ili sa Kinom. A sada imamo partnerstvo sa Francuskom. To je zaista jako velika promena. Ja poštujem suverenitet Srbije i poštujem partnerstvo i sa drugim zemljama, ali ovo je otvaranje promena strateška na koju treba naglasiti, zato što je zaista velika hrabrost i to je velika šansa za Evropu. I ovo je zaista pokazatelj evropskog duha. Kada govorimo o Francuskoj i kada govorimo o grupi Dassault i Dassault avijacijama, uvek preuzimamo, imamo garancije, stavljamo kako bismo sačuvali našu intelektualnu svojinu i kako bismo imali partnerstvo koje će nas poštovati, kako smo imali najbolje norme, najbolje standarde koje štite naše veštine, naša znanja, ono što smo razvili u našim preduzećima. Tako da imati poverenja i Ministarstvu odbrane i preduzeću, budite sigurni da smo sve radili onako kako treba, kao i svim zemljama gde su slični ugovori potpisani. Garancije postoje i ja imam poverenje da ono što smo definisali zajedno, da će to tako i biti. I to je velika promena. I to zapravo doprinosi miru u Evropi, zato što u klubu Rafala imate Hrvatsku ili Grčku, koje su u poslednjih 5 godina su se pridružile takođe Rafal klubu. To je zaista jedna neverovatna prilika za regionalnu integraciju. A i Francuska je deo tog kluba, tako da vidite, ovdje imate taj strateški aspekt, naravno, tu možemo da govorimo i o drugim zemljama koje nisu evropske, Indonezija, Indija i druge zemlje, Ujedinjeni Arapski Emirati i recimo Egipat, koji su se pridružili ovom klubu i koji pokazuju kartu gde sve mi možemo da sarađujemo, s kim sarađujemo, to doprinosi miru u Evropi. Zato što na taj način naše avijacije sarađuju i industrija francuska se razvija. Vaše drugo pitanje,
Donc la garde à vue de monsieur Durov. Je vais être ici I pritvor gospodina Durova. Ja ću ovde biti veoma jasan, zato što sam puno toga pročitao što je netačno. La France Francuska je zemlja koja štiti slobodu govora. La France est un pays Francuska je zemlja koja štiti i voli inovaciju i preduzetništvo. Mais nous sommes un pays où il y a une séparation des pouvoirs. Gde postoji podela vlasti. Nos règles, notre état de droit est contrôlé par des juges indépendants. Koju kontrolišu nezavisne sudije. To je nešto što je dobro. Tako da što se mene tiče, ja nisam znao da gospodin Durov dolazi u Francusku. I to je sasvim normalno, zato što ja zapravo ni ne treba da znam ko ulazi u Francusku, ko iz nje izlaze, bilo da se radi o francuskim državljanima ili ne. Znači, ja nisam pozvao i nije trebalo da se vidim sa gospodinom Durovom, ni krajem prošle nedelje, niti sledećih dana. Nisam znao da on dolazi u Francusku i radi se o nezavisnoj akciji pravosudnih organa Francuske. Tu imamo sudije i nezavisna tela koje su organizovala transparentno ovu akciju. Kada govorimo o davanju državljanstva gospodinu Durova, koliko se ja sećam, to je bilo 2018. godine i ja se potpuno stojim iza te odluke. Radilo se o strategiji gde smo želeli da omogućimo ženama i muškarcima, sportistima, umetnicima, koji nauče francuski jezik, koji razvijaju inovacije i kada oni žele da postanu francuski državljani, mi smo ih davali. Ja sam dao državljanstvo gospodinu Durovu koji je naučio francuski, kao što sam dao gospodinu Špigelu, preduzetniku američkom, kao što sam dao državljanstvo nekim sportistima, umetnicima i mislim da je to nešto što je jako dobro za našu zemlju. I nastavit ću to da radim svaki put uz poštovanje pravila koje sam ovde pomenuo. Ništa više o tome ne znam i normalno je da ne znam više o tome jer se radi o državi prava gde pravosudni organi su nezavisni. Uz zahvalnost za vaše pitanje, pre svega želim da se zahvalim Emanuelu na svemu onome što je govorio i posebno na pohvalama našim sportistima. Da, Novak Đoković je legenda u našoj zemlji, ali svi osvajači medalje i mnogi drugi, uključujući Nikolu Jokića i Bogdana Bogdanovića i mnogi drugi koji su osvetlili obraz i mi mislimo da su bili bolji i od vas i od Amerikanaca, ali im pomalo sudije nisu dale, pomalo Bog zna šta, tako da nema veze, pobedit ćemo vas sledeći put. Ali bih hteo Leo Marchandu da čestitam i cijeloj Francuskoj na najvećem uspehu u istoriji i na najvećem broju medalja koje ste osvojili u svojoj istoriji i zaista na impresivnoj organizaciji igara. Dozvolite mi, sada ćete da vidite razlike između nas. Obično, ljudi koji dođu sa zapada, neretko iz Francuske, govorimo o novinarima, medijskim poslenicima, oni uvek kažu, aha, mi sumnjamo na Srbiju, oni će nešto da rade sa Rusima. Ja neću da vam se izvinjavam zbog toga. Ja sam ponosan na politiku Srbije. Ponosan sam na to što uvek poštujemo povelju Ujedinjenih nacija, što se ne bi moglo reći za mnoge zapadne zemlje, posebno kad je u pitanju teritorijalni integritet Srbije, a mi smo ga i tada i danas poštovali. Uzgred, ja znam da bi Emanuel voleo da mi uvedemo sankcije Rusiji. Znam da bi to voleo. Ali mi to nismo uradili. I mi se ne stidimo svoje odluke. I ja ne želim vama da se pravdam zbog toga. Ja objašnjam svoje političke poteze svom narodu. A pre tome, jesmo li nešto učinili protiv Ukrajine? Nismo. Podržavamo teritorijalni integritet Ukrajine, podržavamo povelju Ujedinjenih nacija i doživljavamo ih kao prijateljski narod. I više smo i humanitarne pomoći, svake vrste pomoći mi dali odavde iz Srbije, nego svi ostali sa Balkana zajedno, pa puta 20. Tek toliko da imate u vidu. Poslednji u nizu je 5000 laptopova, iPada i svega drugog što smo poslali. Dakle, samo hoću da vam kažem kako stvari nisu tako jednoznačne, u kojima, ej, vi ste ruski špijuni, pa nemoguće je da mi transfer tehnologije prenesemo. Ne brinite ljudi, da SOA su se za to pobrinuli 1000 puta, a ne jedan put. Rekoh vam da su ti razgovori bili veoma, veoma teški i naporni. I ni za šta na svetu ne bi dali transfer tehnologije. Mi to plaćamo novcem građana Srbije. To nije jeftina stvar.
ali je to velika stvar za nas. Da li je tačno da po prvi put ćemo da imamo zapadne proizvodnje avione? Da, tačno je. Po prvi put u istoriji Srbije imat ćemo zapadne proizvodnje lovce koji će da štite nebo Srbije. I ja mislim da je to dobar put u odnosima između Francuske i Srbije. I da je to važna stvar za naše dve zemlje. Ali ja imam sad napade iz Srbije koji kažu, a što to radite sa Francuskom, zašto to ne radite sa Rusijom, Kinom ili ne znam kim? A onda moram da ih pitam, a kako mislite da nam Rusi sad daju avione? Kako mislite da dođu ti avioni do nas? Da li iko uopšte, a moj posao je da razmišljam o suverenitetu i nezavisnosti Srbije i da uradim sve što je najbolje i najvažnije za našu zemlju. A što da ne radimo sa Francuskom? Što su Rafale loši avioni? Ne, Rafal je, po našem mišljenju, verovatno najbolji avion koji postoji u svetu. I pri tome mi ne možemo da dobijemo Meteor raketu koju ima Francuska, niti će ih dobiti neko drugi u regionu, možda će Grčka da ih dobije, dakle, nego dobijemo Mika rakete i tako dalje. Jednog dana ja ću da izmolim od njega i Meteor raketa, ne brinite. Mučiću ga u međuvremenu, smaraću ga na svim sastancima. Ali hoću vam kažem, to je za nas velika novost. A vi hoćete da imate u Srbiji partnera, onda dođete pa nas sumnjičite, vi ćete da uradite to. Prvo, mi to ne možemo da uradimo. Drugo, ja neću zbog vašeg stava da promenim svoj stav. I zbog bilo čijeg drugog stava neću da promenim svoj stav. I naš stav. I bolje da su me mnogi slušali u Evropi i svetu i pre dve godine šta sam govorio, i bolje da su na početku slušali šta je Emanuel govorio, pa bi bila danas drugačija situacija u svetu. A ovako samo nek svi pričaju o tome kako će mnogo lako da pobede i tako dalje, nikako da vidim to kako će lako da pobede. Bolje da imamo mir nego da imamo rat. Ima kako ta rečenica glupo zvučala kao da je izgovorila Miss ili Mr. Universe, ta rečenica je nažalost danas najtačnija. A što se tiče Evropske političke zajednice, koja je osnovana na inicijativu Emanuela Makrona, ja sam da vam kažem mnogo srećan što to postoji. Poslednji put nisam razumeo svrhu, da nisam sreo Emanuela, ne znam što sam išao tamo. Ranije to Emanuel napravio, da mi tamo odemo da možemo da kažemo nešto, da nas čuju, pošto se oni viđaju svaka tri dana. Oni Šolce viđa češće Šolca nego Brižit. Pošto ga viđa češće, to je napravljeno da bi mogli s nama da se vide. Pa da, mi otišli tamo, nama nisu dali ni reč. Sve je bilo kako ćemo da uništimo Rusiju, ok, uništite vi Rusiju, aj pustite nas, radite s Rusijom što hoćete ako možete, pa ćemo da vidimo to, ali dajte nama da kažemo nešto. Emanuel je hteo da interveniše i onda je intervenisao, pa rekao i srećom mogao sam njega da sretnem i da razgovaram. To je jedna odlična ideja gde mi možemo da razgovaramo, da iznosimo svoje ideje, mi možemo rešavamo konkretne probleme. Govorio je Emanuel o klasterima, govorio je o putu ka Evropskoj uniji. Mi smo zainteresovani za pragmatično rešenje. Znao mi je raspoloženje u Francuskoj kako je prema proširenju Evropske unije. Niko živ neće da čuje za proširenje Evropske unije. Zato smo zahvalni za konkretne poteze, zato smo zahvalni za konkretne stvari i za pragmatičan pristup rešavanju problema. I zato hvala Emanuelu na tome što insistira oko svih ovih stvari, što razume našu politiku i što hoće da čuje jednog, kao što ste primetili, teškog čoveka koji ne voli da se ulizuje nikoga i što hoće da sasluša i nas male, i to pokazuje i govori o njegovoj veličini i o tome kakav je i zašto je toliko važan predsednik u svetu. Hvala. Hvala. Televizija Euronews, Teodora Vasiljević. Teodora, izvoli. Dobro večer. Prvo pitanje za predsednika Makrona. Ne čujete se ništa. Prvo pitanje za predsednika Makrona, dobroveče. Dakle, kako vi vidite geopolitičku poziciju Srbije trenutno, s obzirom na to da je neretko pozicionirana, smatra se pozicioniranom između istoka i zapada, to pokazuju i posete koje su prethodile vašima, to je dolazak nemačkog kancelara Olafa Šolca i kineskog predsednika Xi Jinpinga, i rekli ste da Srbiju vidite u budućnosti samo u Evropskoj uniji i nigde drugde. Da li kada kažete budućnost mislite na bližu ili na dalju budućnost? Pitanje za predsednika Vučića takođe se tiče evropskih integracija. Dakle, Francuska je donedavno bila protivnik prijema novih članica, sada čujemo da želi Srbiju u Evropskoj uniji. Na koji način pruža tu podršku? Hvala. Okay. Pa Francuska nama pruža podršku na mnogo načina. Ja sam stvarno zahvalan i francuskim diplomatama, pre svega francuskom predsedniku Emanuelu Makronu.
U mnogo situacija Francuska je razumela poziciju Srbije koja nije laka i koja nije jednostavna. I nije uvek lako ni jednostavno ni razumeti. Ne zato što je ona glupa ili nepostojana ili nedosledna, već zato što je drugačije. I hvala predsedniku Makronu na tome. Predsednik Makron je podržavao i poslednji put i bio jedan od inicijatora da nam se otvori klaster 3 ili 4. Sad nemojte tačno ni da me pitate, da vam pravo kažem. Evo, znaju, svi ovde klimaju nešto glavom, ko da je sad važno da li je klaster 3 ili 4. Bio je jedan od ta dva otvorena, sad treba ovaj drugi da bude otvoren. Kad će ili neće, vidjet ćemo. Ali suština je u tome da, ja ne znam, nemam pojma o tim birokratskim stvarima. Niti me ikad interesovalo. Da li je ovaj ili onaj klaster, ovo ili ono poglavlje. Mene interesuje ono čemu smo mi pričali. Kako mi da rešimo probleme oko zelenih koridora, kako da rešavamo probleme oko jedinstvenog prostora za plaćanje, kako da rešavamo probleme PEN konvencije, kako da rešavamo dalje probleme koji mogu da doprinesu građanima Srbije i da donesu nešto građanima Srbije. Hoćemo li mi ući sutra u Evropsku uniju? Ja nisam, da vam kažem, ja nisam prevarant i lažov da kažem našem narodu, ko svi drugi, kogod im dođe, oni kažu, evo, mi preko sutra postajemo članovi Evropske unije. To su bre gluposti. Naravno da nećemo preko sutra postanemo članovi Evropske unije. Ni ove, ni sledeće, ni one tamo godine nećemo da budemo člana Evropske unije. I da li su oni ludi za nama i oduševljeni? Nama nisu. Je li to naš strateški put? Jest. Ali ni ovde baš ljudi ne skaču u nebo kada čuju Evropska unija i nije to kao što je nekad bilo. Ali bez obzira na to, jeste, to je naš strateški put, nemamo kud drugo i ne idemo nigde drugo. Zato, pragmatično, racionalno, šta je to što mi možemo da uradimo za njih, šta je to što oni mogu da urade za nas, šta je to što je dobro za naše građane. I hvala predsedniku Makronu što je uvek to razumevao, što je to shvatao i hvala mu za ono što je rekao da mi kad se ne slažemo, ali kada kažemo da ćemo nešto da učinimo, da to učinimo. Vaša reč mora da znači nešto u međunarodnoj javnosti i mora da znači nešto među političarima. Ja sam srećan što naša reč znači kada nešto kažemo, a ja moram da kažem, ovaj čovjek ovde, predsednik Francuske, kada je malo ko hteo sa nama da razgovara, što je meni mnogo važnije od svih ovih birokratskih priča, on je uvek bio tu. I smeo je da razgovara sa nama, i hteo je da razgovara sa nama, uprkos tome što to nije bila laka pozicija ni za njega. I beskrajno sam mu zahvalan na tome i nikada to neću zaboraviti. I kao što vidite, nemam problem da sve što inače govorim, da to kažem i večeras pred njim, sve što je moja politika i sve što je naša politika, bez ikakve razlike, ono što govorim građanima Srbije, da to kažem i pred predsednikom Makronom. Jer sve ovo što pozitivno govorim o njemu, to i vama govorim svaki dan, i sve ono što lošije mislim o nečemu drugom u Evropi, svetu ili ne znam gde, to takođe kažem i pred njim. E tako se ponašaju odgovorni ljudi. Tako da, što se mene tiče, nemam pojma hoće li da nam otvore neki klaster ili neće. Ima tu stručnjaka zainteresovanih za to pitanje u našoj zemlji koliko hoćete. Mene interesuje ova suština. A ovo što smo danas potpisivali, ovo što je Emanuel doneo sa sobom, ovaj paket, pa to je suština. Mene mnogo više zanima kako ćemo mi oko veštačke inteligencije da sarađujemo. Kako ćemo sarađujemo oko IT sektora. Kako ćemo sarađujemo u start-upovima. Kako ćemo da sarađujemo, kako ćemo da imamo, da rešavamo pitanje otpadnih voda, da rešavamo pitanje Vinče, da rešavamo pitanje, mi ne umemo da upravljamo ljudi prečistačima otpadnih voda. Mi moramo pravimo ugovore sa Suezom i Veolijom ko će da upravlja tim po Srbiji, jer naše lokalne samouprave i kad izgradimo to ne umeju da upravljaju. Mi se pravimo da to ne znamo. Ja se ne pravim. Kao što kad vam kažem da nećemo imati struje za 8 ili 9 godina ukoliko ne izgradimo nuklearne reaktore, da ja vam kažem nećemo. Što bih ja to morao sad da radim 3 godine pre kraja svog mandata? Pa zato što ne bi bilo fair da to ostavim nekom sledećima da mi ne uradimo početne poteze, jer morate da objasnite ljudima šta se stvarno dešava. Da nećemo imati struje. A ovi u okruženju, oni će da budu u gorem stanju nego mi. Ali baš ih briga, to ljudi razmišljaju 3 meseca unapred, 4 meseca i to je to. I moramo gledamo strateški 10 godina unapred. Izvinjavam se što sam ugnjavio i što sam ovoliko oduzeo vremena. Ali ovo, kad pitaju ovi iz evropskih medija, Euronews i to, ja onda moram to više da objasnim Emanuelu. Alors,
Vous m'avez demandé de qualifier la position géopolitique. Vous avez demandé de la définir position géopolitique, de la commentarisme, position serbienne. La bonne géopolitique de la Serbie, c'est celle qui sert les intérêts du peuple serbe. Interesa srpskog naroda. Et il y a une personne qui a la légitimité pour le faire, c'est le président serbe. Pardon d'être direct et un peu simpliste. Je dis ça parce que c'est la même chose pour la France. Ce que je veux dire par là, c'est que le rôle de chef de gouvernement n'est pas de commenter les politiques des uns des autres ou de donner des leçons. C'est juste de rappeler qu'une politique étrangère, une géopolitique, već da kažu da imamo politiku geopolitičku, geostratešku neke zemlje koju interesuje određenog naroda, kako bi taj narod dobro živeo, kako bi bio bezbedan, kako bi smo imali okruženje koje je različito od zemlje do zemlje. Tako da ja neću ovde sad kvalifikovati, neću odrediti šta radi, kako radi predsjednik Srbije, već on je taj koji je na vlasti i koji može da to radi. Jer u svetu jako često govorimo, dajemo lekcije jednim drugima, ne znamo šta je dobro za jedni, šta je drugi. Ja mislim da to nije politika. Vous l'avez dit, à plusieurs visites. Et sad vi ste rekli, bilo je poseta ovde, predsjednik Xi Jinping je bio ovde. Bio je ovde, ovo tiče iz Francuske, gledo je bio Francuske, mislim da je to jako dobra ideja da imate posetu kineskog predsjednika. I ja sam isto tako, znači, kineski predsjednik je bio sa mnom u Pirinejima, pa je onda došao u Beograd, pa je onda otišao u Mađarsku, u Budimpeštu. To je bila odlična ideja, to je jedan veliki strateški partner. Votre président, i vaš predsednik, la Serbie, souverainement décide, Srbija suvereno odlučuje sa kim želi da razgovara, sa kim želi da ide napred. Nije na Francuskoj da komentariše te odluke. Quel est l'intérêt de la France? E pa ja sam mogu da vam kažem koji je interes Francuske. Interes Francuske je da Srbija radi sve što više moguće sa Evropom. Jer kada pogledam jednu kartu, vidim da nismo daleko jedni od drugih. Ako želim da imam suverenu Evropu, autonomnu, jaku, koja bolje kontroliše svoje migration, qui a une sécurité mieux assurée, qui a moins de dépendance et de vulnérabilité en matière de minéraux critiques et autres, il faut qu'elle construise des partenariats structurés avec celles et ceux qui partagent sa géographie. Parce que beaucoup de choses peuvent bouger, mais on ne bougera pas sur une carte, ni la Serbie, ni la France. Et donc, dans ce contexte, ce que la France souhaite, ce à quoi elle doit œuvrer, c'est de tout faire pour ancrer la Serbie dans l'Europe. Et l'ancrer d'une bonne manière. Alors, ça peut être par les partenariats bilatéraux, tout ce qu'on fait qui permet de renforcer nos liens de défense industrielle, éducatif, intellectuel, et bon, parce que ça renforce une vision commune des problèmes que nous avons, des créations d'emplois de part et d'autre, de l'intelligence commune et de l'indépendance que nous gradons. Et puis, nous sommes plus indépendants pour l'un, plus indépendants pour l'autre, par ces partenaires. Nous sommes plus indépendants pour l'un, plus indépendants pour l'autre. Et nous sommes moins indépendants pour l'un. Deuxième élément, pour renforcer ce lien par la communauté politique européenne, c'est pour ça qu'on l'a proposé, c'est-à-dire des liens intergouvernementaux entre une quarantaine de pays qui partagent cette géographie. Koje se nalaze na tom geografskom prostoru. I to je upravo ono što je jako važno. On a des valeurs communes, mais on a aussi cette géographie, c'est problématique. Ali imamo i tu geografiju koja nam je zajednička. I probleme koji su nam zajednički. I upravo želim da u zajednici političkoj evropskoj želim da imamo konkretnija partnerstva, pre svega na svim ovim svim temama koje sam malo čas pomenuo, energetika, odbrana, migracije. I onda imamo Evropsku uniju. Vaša zemlja želi da se pridruži Evropskoj uniji. Mi smo prvo rekli ne. A onda smo, jer su tako bila pravila, onda smo promijenili, modernizovali pravila kako bi bila manje birokratska. I rekli smo da je strateški u interesu Evropske unije da se reformiše i da se proširi. I to istovremeno. To istovremeno, to je ono što je moj specijalitet. Ja to često kažem. Jer zato što Evropska unija mora da pojednostavi svoja pravila, de subsidiarité, être beaucoup plus efficace, et dans le même temps, s'élargir à ses partenariats, et en particulier aux Balkans occidentaux, est-ce que ça se fera demain, parce que c'était votre question subsidiaire? Je ne vais pas vous mentir ou vous faire des promesses de Gascon ou bruxelloises.
nekakve dondaje, neka obećanja što će se desiti u Briselu. Radi se o procesu, imamo preduslove, imamo recimo razgovor između Prištine i Beograda, to je jedan od preduslova, ali mislim da zapravo su svi na kraju očajni, ako nemamo jasne perspektive, potrebno su veće investicije, potrebno je više partnerstva konkretnih, potrebno su redovni sastanci kao u okviru Evropske političke zajednice i moramo da reformišemo Evropsku uniju i da je proširimo. Tako da je ono što je ono što ja mislim ovde. Ja mislim da srpsko stanovništvo takođe to misli, Srbija to misli takođe i da Srbija želi da napreduje na tom putu. E pa hajde onda to da radimo zajedno. À ça, la question de votre consoeur, juste avant sur les sanctions. Da se sad samo na to vežem ono pitanje vezano za sankcije. Sankcije, to ne dajemo nikakve lekcije. Je dirais, c'est pas bien que tu fasses les sanctions. Elle est pas dans l'Union Européenne. Da je Srbija u Evropskoj uniji, mi smo da rekli. Donc, elle est souveraine sur sa politique de sanctions. Kako onda ne namećete sankcije Rusiji? Ali Srbija nije u Evropskoj uniji, suverena je, donosi tu odliku sama. I to je jako dobro. J'ai noté aussi que le président avait pris des décisions courageuses. Primetio to je da je predsednik preuzeo jako hrabre odluke, da je donao odluke vezane za njegov angažman sa evropljanima, humanitare, municija, vezano za rat u Ukrajini, odbrana. To su sve stvari koje su jako važne za mene. Ali sve to je zasnovano na jednom principu jednostavnom, koji ću još jednom ovde pomenuti, to je suverenitet. I bit ćemo jači ako jačamo naše veze, ta poštujući suverenitet svake države i svakog naroda. Agencija AFP, Francesco Fantemagi, izvolite. Bonsoir, monsieur le président. Dobro veče, gospodine. Permettez-moi une question nationale, mais qui intéresse aussi beaucoup à l'étranger, notamment les pays alliés de la France. Lundi matin, c'est la rentrée pour des millions de Français. Pouvez-vous leur garantir qu'ils auront à ce moment-là un nouveau premier ministre U ponedeljak počinje školska godina, možete li da obećate Francuzima, predsjedniče, da ćemo imati premijera novog? Loše se ocenjivale konsultacije koje ste vodili, spalo je loše, kivalo se od vas da nađete održivo rešenje. Imate li ga ili možete, ako ne možete da nam kažete ime, da nam baš neku ideju date? Hvala vam na pitanju. Naravno, vi radite vaš posao i to je sasvim normalno. Razumet ćete da iz poštovanja prema prijateljima Srbije ovde ja neću govoriti o našoj francuskoj politici, ali poštujući i naše stanovništvo u Francuskoj, ja se nisam obratio njima, tako da neću to raditi ovde na ovoj konferenciji za štampu u Beogradu, da tu sad objašnjava šta ćemo raditi i kako ćemo raditi. To nije primjereno. Tako da budite sigurni da ja uložem napore danju noću i da to radim već nedeljama, čak i ako to niste videli, kako bismo našli najbolje rešenje za zemlju. Vlada ima tehničku vladu, Francuska ima tehničku vladu koja je omogućila olimpijske igre koje su zaista bile fantastične, svi su to videli u svetu i ja zaista želim tu da čestitam svim i sportistima i svim nivoima vlasti u Francuskoj. Imamo takođe sada i paralimpijske igre koje takođe gleda ceo svet. Tako da ja ne želim da ja ću se obratiti Francuzima kada to budem. I poslednje pitanje Radio Televizije Srbije, Tamara Stojsavljević. Tamara, izvoli. Najpre pitanje za predsednika Makrona. Već ste dosta govorili o evropskoj političkoj zajednici. Međutim, ono što mene zanima jeste to da zapravo Zapadni Balkan već dugo čeka na ulazak u Evropsku uniju. Mnogo je bilo obećanja prethodnih godina. Kakve su šanse da ipak dođe do nekog ubrzanja evrointegracija Srbije i Zapadnog Balkana? Ili zapravo vi čekate i vaše kolege u Evropskoj uniji ishod rata u Ukrajini i ishod američkih izbora da biste onda procenili kakva će biti neka nova bezbednostna arhitektura u Evropi? Za predsednika Srbije, dakle, razgovarali ste s predsednikom Makronom i o nuklearnoj energiji i o mogućnostima u saradnji u toj oblasti. Kako reagujete na negativnu kampanju koja postoji u medijima oko toga, s obzirom da Francuska faktički ima najviše električne energije, dobija upravo iz nuklearki, iz nuklearne energije? I takođe me zanima, konkretno kada su Rafali u pitanju, možete li nam reći otprilike kada će stići prvi avioni i koja verzija stiže u Srbiju, koja verzija Rafala?
I takođe me zanima, uoči posete je bilo jako, da li ste primetili da je bila jako negativna kampanja u ruskim medijima, recimo u Sputniku, protiv dolaska predsednika Makrona u Beograd i Srbiju. Hvala najlepše. Juste en deux mots. D'abord, samo kratko. C'est pas choquant que Sputnik soit contre la visite de Sputnik en Serbie et c'est une marque d'estime. Protiv dolaska mog ovde u Srbiji, već ja mislim da oni mene upravo poštuju i to ću tako sada i da tumačim. Tako da to mislim da je to zapravo instrument propagande, a da to nije jedna slobodna štampa. Ja sam to rekao, to je zapravo za mene bio kompliment. Ja sam rekao vašoj koleginici da je moja želja da napredujem. Svaka zemlja ima svoju agendu, svoj kalendar i ima zemalja koja su ušla nešto kasnije od vas. Ja neću reći sada da kažem da je Zapadni Balkan ovde zapravo jedna velika celina, ali ono što je jako važno, to je da Evropska politička zajednica nije nešto što zamenjuje Evropsku uniju, već je to redovni sastanak između država koje se poštuju. A za mene je to jako važno, zato što ja, kao predsednik, meni se nije dopalo kada smo razgovarali sa predsednicima, premijerima, bio tu i vaš predsednik, da su imali spočinu da smo mi zapravo tu profesori, onda smo tu imali djake koji su nas slušali. I upravo zbog toga, Evropska politička zajednica se i redovno sastaje, što zapravo ranije nije bio slučaj, svakih šest meseci, i tu smo jednaki. Il y a pas de statut, pas de taille, ce sont des chefs d'État de velike male države, imamo šefove države i vlada koji poštuju jedni druge. Druga stvar, što se tiče Zapadnog Balkana, postoji put. I predsjednik je o tome govorio sa premijerom Albanije, da postoje se inicijative koje su preuzete. Postoji put integracije zemalja Zapadnog Balkana i Francuska taj put podržava. I sve što se radi, kako bi compatriotes serbes et tous ceux de la région puissent vivre mieux, mieux circuler, mieux échanger, créer plus de richesses, c'est une très bonne chose que la France. Il y a troisième chose, il y a le processus d'intégration européenne qui suppose d'intégrer l'acquis communautaire. Et ça, c'est un travail des deux côtés. Ce n'est pas un travail facile. Parce qu'il faut intégrer des décennies de règles, qu'elles soient sur les biens et services, qu'elles soient sur l'état de droit, etc. Dans des pays qui ont chacun leur histoire, il faut être respectueux. Donc ça prend un peu de temps, c'est normal. Istoriju i mimo to moramo da poštujemo. Potrebno je vreme za sve to. Govorim precizno vaše pitanje, to nije vezano za Ukrajinu. Svaku zemlju gledamo zasluge svake zemlje. To je meritokratski. Et ensuite, ce qui est vrai, c'est qu'il y a des difficultés parce que dans ce chemin, il y a des questions très sensibles et très politiques, comme celles que j'évoquais tout à l'heure en parlant de la relation Pristina-Belgrade, qui sont là et qu'on doit réussir à résoudre collectivement. Et on sait qu'elles sont sur ce chemin de l'intégration. Voilà les éléments que vous voulez ajouter à la réponse que vous faites. Et tout ce que je voulais ajouter à la réponse que je vous ai déjà donné à vos collègues. Predsednikom Makronom da govorimo o našim unutrašnjim političkim stvarima, ali ovde su, tako to ide, veri društvenih mreža i jedne sveopštene odgovornosti. Pojedini ljudi su izmislili, Emanuel, ovde kako mi dolazimo da pregovaramo o nuklearnom otpadu iz Francuske, nisam čak ni hteo da vas opterećujem sa tim glupostima. Inače, ideja o saradnji u nuklearnoj energiji je bila moja. Ja sam molio i Emanuela i IDF i EDF da razgovaraju sa nama, jer mi moramo svoje probleme da rešavamo. Lepo je što svi vole da uključe klimu i da se lade poleti, što nikad ranije nije bio slučaj, a sad ako nismo četiri klime uključili u dve sobe, nismo ništa uradili. E, isto tako nam je sad i zimi i trošimo sve više, ali mislimo da to pada s neba. Pa ne pada s neba, neko mora da proizvede tu struju, da bismo imali tu struju, morat ćemo da promenimo sebe i morat ćemo mnogo da investiramo u budućnosti. Ukoliko to želimo. Ako ne želimo, ma nije problem i bez struje, kako hoćete. Ali od te laži i besmislice ne mogu čak ni da komentarišem. Dakle, što se tiče nuklearne energije, to je čista energija, to je sigurna energija u kontrolisanim procesima, to je energija koja vam nema da li je vetar ili je sunce, da li je pala kiša ili nema vetra. Te energije ima uvek postojano svakog dana. I to vam daje sigurnost, to daje sigurnost jednoj zemlji. A postoje razni ljudi u ovoj zemlji koji će ovde kažu da će rogovi da vam izrastu ako imate litijum i tako dalje. Šta ja da radim to? To ne možete da pobedite. Iracionalne argumente racionalnim argumentima nikada ne možete da pobedite.
Što se tiče Rafala, kupili smo, da ne ulazim u to, daću vam to iz vojske, najmoderniji tip Rafala. Uzeli smo kompletnu logistiku pomoćnu, dakle, od rezervnih delova, kompletne opreme, svega drugog što je neophodno. Oko tipova naoružanja smo krenuli u razgovore i pregovore sa francuskom vladom i ministarstvom odbrane. Hoću još jednom se zahvalim ljudima iz Dassaulta i našim ljudima iz ministarstva odbrane, ministarstva finansija, koji su imali ne lake razgovore, ali priveli kraju. I ja sam srećan što će Srbija imati tako dobre i tako tehnološki savremene i fantastične mašine u svom posledu. Što se tiče kampanja, pa što Emanuel kaže da je njemu kompliment kad neki kažu, ja onda imam komplimente sa svih strana. Meni svakog dana iz regiona stižu hiljade komplimenata, iz celog sveta stotine komplimenata. Nema kome nije napao bar jedno tri puta dnevno, tako da ja sam po tom pitanju srećniji od Emanuela. E sad imamo mi večeru da razgovaramo o važnim stvarima. Hvala vam i sve najbolje vam želim. Hvala predsjedniče, hvala predsjedniku Makronu, hvala drage kolege, ovim je večerašnje obraćanje završeno.